sutra državno prvenstvo Crne Gore utiče na ovako promenljive partije vašeg tima što smo videli na ovom turniru? Pa dobro, sve utiče. Sad nije ni mesto ni vreme da pričamo šta sve utiče na ovo, kako se zove, sve mi je bilo jasno i u prvom, a onda u drugom poluvremenu kad smo ličili na to što treba. Samo dve stvari, da na prvom mestu čestitam Vojvodini na zasluženoj pobedi, srećno im bilo u nastavku, i da se zahvalim Zlatiboru na sjajnom gostoprimstvu svih ovih koliko je to 9 dana, plus one pripreme što smo proveli, pokazali ste se kao sjajni domaćini, tako da sam ponosan na svoju Republiku Srbiju, kako je i u prošlom i ovom balonu ugostila ljude sa strane. Ja to nisam čovek sa strane, ali kažem još jednom da se zahvalim na svemu i vidimo se u nekim boljim vremenima. Hvala i srećan put. Gospodine Isako Kovačeviću, Vojvodina je jedina ekipa na Zlatiboru koja je ostvarila maksimalan učinak od 3 pobede. Kako ste generalno zadovoljni posle ove sekvence? Pa mi moramo da budemo zadovoljni, posebno što smo se, najzad što se tiče nekog procenta šuta, pokazali u dobrom svetlu što se tiče prvog poluvremena. To je nešto došlo kao vid rasterećenja nakon 2 pobede pre toga. Mislim da smo dobro pripremili utakmicu. Imali smo najmanje vremena da se oporavimo od većine ekipa. U suštini smo igrali taj veoma zahtevan tempo, ali nije se to danas videlo, osim u malom padu koncentracije i trčanja u drugom poluvremenu. Čestitao bi svojim momcima, posvetio bi pobedu našim divnim navijačima i mi sad idemo dalje. Sutjeski bi poželeo puno sreće. Činjenica je da oni nisu u takmičarskom ritmu zbog toga što im Liga nije krenula i to se definitivno vidi, i da imaju povređene igrače koji mnogo fale. Po meni su oni jedan sjajan tim koji je sjajno vođen i ja im želim jako puno sreće u nastavku, a nama će ovo biti samo jedna dodatna motivacija da nastavimo da radimo jer smo pokazali da smo ozbiljni pretendenti na najviši mogući plasman u svim takmičarima. Hvala i sreće. Puno hvala.